Poslednjih godina sve veće interesovanje za bavljenje kozarstvom, prvenstveno zbog povećane potražnje za kozim sirom i mlekom. Predrag Milenković je veterinar, radi u struci, a svoju ljubav prema kozama je shvatio pre 10 godina. U stočarske vode uplivao je ipak tek pre 3 godine sa malim stadom i lepom ambicijom. Ovo je bio počelo kao neki hobi, sa nekih 5 do 10 grla u početku. Posle toga se to razvilo malo sve više i više. Sad smo negde na nekih 40 grla otprilike ženskih i jedan muški jarac. I to je to. Sad polako napredom težimo ka nekih 100 grla da dođemo do te neke cifre, ali vidjet ćemo. Objekat u Gotovcu kod Kraljeva bio je namenjen za krave, ali je uz izvesne prepravke i ulaganja pretvoren u dom za ove alpino koze, koje, kako kaže sagovornik, nisu zahtevne ni u pogledu držanja, a ni ishrane. Pa, francuska alpina se za sad pokazala najbolje jer je dosta otporna, dosta je prilagodljiva našim uslovima ovde, našim zimama, proleću, jeseni i letu. Tako da za sad je okej. Sad vidjet ćemo, nismo držali tu sansku, nju hvala da je bolja, ali vidjet ćemo, možda se prešaltujemo na nju. Kako je za ishranu? Puštaju se 2 puta dnevno. U principu za nju je najbitnije da ima brsta. Znači kozi je osnovna ishrana taj brst, pored koncentrata koji dobija svakodnevno iz sena. Tako da bagrema imamo dosta, pogotovo u proleće kad cveta, to je njima poslastica. Za sad polako prolazi sezona, mada ima i dalje lišća. Suša je dosta napravila problema ove godine, ali zadovoljni su i mi i oni. Naravno, profit je i kod našeg domaćina primat, tako da je cilj proizvodnja kačkavalja. Istina, prve količine su napravljene, ali za ozbiljnu priču mlekara ipak mora biti profesionalna. Zbog toga mleko za sada ide poznatom kupcu, ali i komšijama. Osnovni naš motiv je u stvari bio kačkavalje. Zbog toga je sve ovo i počelo, zbog toga smo i počeli da se bavimo. Neki kozi kačkavalj koji je, da kažemo, neka egzotika, kod nas nema ga toliko. Hteli smo da uspemo u tome, međutim, dosta je to zahtevan posao, tu treba ozbiljna mlekara, mi smo to krenuli nekim, da kažemo, kućnim uslovima, pa smo napravili neku, da kažemo, mlekaricu, početničku, amatersku, pa smo tu uradili par kolutova, sve to ispalo lepo, međutim, još uvek tu treba dosta i truda i novca i volje da se to realizuje u nekoj, da kažemo, ozbiljnoj priči. Dobro, jeste razmišljali možda o nekim subvencijama, preradnim kapacitetima, nešto tako da malo država pogura tu priču ili za sada to sami radite? Za sada sami probali smo nešto, smo htjeli preko IPARD-a da idemo da probamo da napravimo neku veću mlekaru i sve to, međutim ove godine to nismo mogli, nismo našli ni parcelu odgovarajuću, dosta tu stvari mora, dosta kockica mora tu da se poklopi da bi to sve bilo kako treba. Pa ćemo probati, Bože zdravlje, sljedeće godine ponovno. Šta sa mlekom koji sada imate? Mleko, za sada ide mlekari. U 90% slučajeva dolaze ljudi da kupe ovdje kod nas sveže mleko. U svakom, bilo koje doba dana mogu doći da kupe, ali uglavnom sve ide mlekari za sada. Male količine idu sa strane. U priču je uključen i drug Dušan, koji nije bio raspoložen za kameru, i još jedan radnik da uskoči po potrebi. Logično se nameće pitanje može li kozarstvo biti isplativo. Pa u principu tu je drugar Dušan koji mi pomaže, ali imamo radnika. Pošto i Dušan i ja imamo naše poslove u firmama, ne možemo mi to sami da postignemo. Imamo radnika koji radi jednu smenu, drugu smenu radimo mi. Tako se, što kažu, sinhronizujemo da za svaki posao treba imati volje. Vi ste do sada samo ulaganje. Da, do sada je ovdje samo bilo ulaganje i još uvek nema tu prihoda, neću nikog da lažem. U principu može da se živi od toga ko je istrajan u tome i uporan, ko želi da napravi stado, genetiku, da ima dobre koze, kvalitetne koze, da se njima posveti. Može porodica da živi od toga, ali treba dosta vremena za to. Mislim, svaki put je trnovit, što kažu, tako da... Vama manje troškova, ipak vi vodite računa o njima, veterinarski, što se kaže. Da, tako da imam tu sreću što sam završio tu srednju veterinarsku, razumem se oko lečenja, sam ih lečim, ne plaćam veterinara za to, uvek zatražim pomoć od kolega, nešto što ja ne znam, ali u principu tu nema troškova oko nekih drugih stvari, jer se razumem u anatomiju tih životinja, kako da im pomognem kad treba šta da jedu, kad treba da se pusti i ostalo, tako da to dosta pomaže. Inače, početnicima koji nemaju to, malo je teže, ali opet samo volja. Praksa je pokazala da su najefikasnije farme u porodičnim gazdinstvima sa nekih 50 do 80 grla, gde praktično jedna četvoročlana porodica može da radi sve poslove. Obećali smo dolazimo ponovo na taj kačkavalj koji će, ne sumnjamo, biti odličan baš kao i naši domaćini kozari.